Posle nove rašumonijade koju su doživjeli u prahu, u Pirotskom radničkom su ostali bez teksta. Suđenje nije vredno komentara. Šef stručnog štaba Lazarević samo je stao u odbranu svojih igrača. Ponosan je na njih, ali ističe da ih je teško motivisati posle svih nepravdi koje doživljavaju. Pre svega njima sve čestitke, ovo ostalo stvarno nije za komentarisanje, ako neko ima da nešto kaže i to što treba, mislim da mi ne treba time da se bavimo, nego eto da probamo njih da zaštitimo koliko možemo, sve ostalo nije do nas, niti možemo da utičemo. Niti sam primetio da nešto možda se promeni, da vam kažem pošteno. Tako da, bez obzira na sve, idemo dalje. Niški Sinđelić je ozbiljan protivnik. Očekuje nas jedna utakmica protiv Sinđelića, koji je tim koji ove godine pravi dobre rezultate kao Novajlija, predvođen iskusnim igračima, Acom Stojkovićem, Cvetkovićem, Ikićem, znači mogu da budu jako nezgodni, imaju dobru tu tranziciju, neko onako čvrste, dobra ekipa, stabilna, malo više su bodova uzeli kao domaćini, ali sigurno nas očekuje jedna jako zahtevna utakmica, pogotovo što mi nismo kompletni i što preko puta sebe imamo protivnika koji zna da se nadmeće. Susret protiv Sinđelića u Pirotu propuštaju Petrov, Adžibaba i Mančić, koji su isključeni u Prahovu. Pod znakom pitanja i nastup mladog Petrovića. Sva sreća, pa su tim vraćaju iskusni Dimitrov, Ristov i Dojkić. Mladi napadači iz Niša, Dušanić i Bogdanović, igraju praktično protiv svojih. Kako najavljuju, bit će to pravi derbi, iako Sinđelić u poslednje vreme igra u promenljivoj formi. Svakako će značiti podrška navijača, radi se o dobroj ekipi, očekuju nas dobre utakmice, imaju iskusne i mlade igrače. Na nama je da damo sve od sebe da dobijemo tu utakmicu. Gde je izvučao onaj Oxford u prošloj utakmici? Moment inspiracije. Da, dolazim ekipa iz Niša, Novajlija, koja se pokazala jako dobro i kao ozbiljna ekipa u ovoj ligi. Neće nam biti lako u subotu, sigurno će doći sa željom po makar bod. Mi jesmo u malom problemu što se tiče igrača zbog tih kartona, ali mislim da ako budemo na pravom nivou i da radimo ono što se očekuje od nas, da neće biti problema i da ostavimo tri boda kod kuće. Utakmica Radnički Sinđelić na zahtev Radničkog igra se umesto u nedelju u subotu od 13:30. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu od 21:30.